Najprije, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare Koordinaštva Srpske napredne stranke u Pirotu. Danas na konferenciji za novinare su prisutni i govorit će sa moje leve strane narodni poslanik u Skupštini Republike Srbije Dragan Todorović, narodni poslanik i poverenik Srpske napredne stranke u Pirotu Radmilo Kostić, novi šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini opštine Pirot Bovadan Anđelović i moja malenkost u svojstvu bivšeg šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini opštine Pirot. Povod za današnju konferenciju za novinare je jasan. Juče smo kao odbornici dobili obaveštenje od predsednika Skupštine opštine Pirot da je inicijativa za sazivanje vanredne Skupštine opštine koja bi razmatrala pitanja u vezi sa 1. majem odbijena. Ja ću vas podsjetiti da smo mi u skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi, statutom i poslovnikom o radu Skupštine opštine Pirot potpisali 19 odbornika zahtev za vanrednom skupštinom koji je odbijen pod, po našem mišljenju, veoma neutemeljenom i nejasnom obrazloženju. Naime, lokalna samouprava je odbila da se uopšte razgovara pred građanima Pirota, pred građanima, pred ljudima koji su zaposleni u 1. maju o problemima koji tište AH Muru i radnike koji su u poprilično nezavidnoj situaciji. Naša želja je bila da po prvi put istina izađe na videlo i da mi kao odgovorni ljudi u Skupštini opštine Pirot pokušamo da iznađemo neki način na koji način lokalna samouprava može se uključiti u rješavanje problema. Odbijanjem ovog zahteva lokalna samouprava je pokazala da je neodgovorna i nesposobna da rešava probleme građana Pirota. Podsjetit ću vas da su nadležnosti Skupštine opštine, što je napisano u statutu opštine, što govori zakon o lokalnoj samoupravi, da opština preko svojih organa u skladu s Ustavom i zakonom o lokalnoj samoupravi, u stavu 9, donosi programe i sprovodi projekte lokalnog ekonomskog razvoja i stara se o unapređenju opšteg okvira za privređivanje u opštini. Šta je gospodinu Popoviću i gospodinu Vasiću važnije od ovog stava 9 u zakonu o lokalnoj samoupravi, pa su odbili da se održi vanredna skupština. Po nama je to još jednom podvlačim neodgovornost, nesposobnost da se rešavaju lokalni problemi, jedna autistična lokalna vlast u pitanju. Pozivam ih još jednom da povuku ovo obrazloženje i da pruže priliku, pre svega zbog radnika 1. maja i građana Pirota i javnosti, da održimo vanrednu skupštinu na kojoj bismo razgovarali o svim činjenicama koje su poznate, koje su manje poznate, šta je dovelo do toga da se uradi ovako katastrofna privatizacija, ko je odgovoran za tako nešto i na koji način, ako postoji mogućnost lokalna samouprava, može tome da pomogne. Ja se zahvaljujem. Ukoliko još neko želi da kaže nešto. Ja bih samo u jednoj rečenici, pa ćemo postaviti na pitanje da odgovorimo šta vas zanima. Ja bih pozvao predsednika opštine Pirot Vladana Vasića da podnese pod hitno ostavku, jer se čovek ne meša u svoj posao. A prinesite poziv ako čovek želi bilo bi dobro za opštinu. Iskoristio bih priliku da se zahvalim svim odbornicima koji su potpisali zahtev za vanrednom skupštinom, koji su pokazali svu hrabrost i svu odgovornost pred građanima Pirota, da pokušaju da iznađu neko rešenje i neku dobrobit na toj Skupštini opštine Pirot, upravo zbog 1300 porodica koje zavise od 1300 radnih mesta u 1. maju.